Sutradan je Isus htio poći u Galileju, našao je Filipa i rekao mu: pođi za mnom. Filip je bio iz Betsaide, grada u kojem su živjeli Andrija i Petar. Filip je zatim našao Natanaela i rekao mu: našli smo onoga o kome je Mojsije pisao u zakonu i proroci, Isusa, Josipova sina, iz Nazareta. Zar iz Nazareta može doći išta dobro? Pitao je Natanael. Dođi i vidi, rekao je Filip. Kad je Isus vidio da mu Natanael prilazi, rekao je za njega: evo pravog Izraelca, u njemu nema neiskrenosti. Natanael ga je pitao: odakle me poznaješ? Isus mu je odgovorio: vidio sam te još prije nego što te Filip pozvao, dok si bio pod smokvom. Rabi, odvrati mu Natanael, ti si Božji sin, ti si kralj Izraela. Isus mu je odgovorio: vjeruješ samo zato što sam ti rekao da sam te vidio pod smokvom? Vidjet ćeš i više od toga. Još im je dodao: zaista kažem vam, vidjet ćete otvoreno nebo i Božje anđele kako se penju i silaze nad Sinom čovjeka.